Pariz Avenija Montaigne. Punih 70 godina nakon istorijskog 27. marta krećemo ka domu kneza Aleksandra Karađorđevića. Sin kneza Pavla je iz Drugog svetskog rata izašao kao pobednik i kao poražen. Uprkos dugih decenija emigracije sačuvao je srpski jezik. Voli da kaže, plemić nije onaj koji nosi plemičko poreklo, već onaj koji čini plemenita dela. Kneže, dobar dan. Dobro, hvala na pitanju. Našao si nas. Znate šta, živite u najlepšoj aveniji na svetu, nije vas teško. Znači, vas zapite da je plus belle avenue du monde. To se tako kaže, samo je sada malo prljava. Predvorjem dominira portret kneza Pavla i zastave Jugoslavije iz nekadašnje Pariske ambasade. Najveći deo stvari je iz Aleksandrove familije, mada ima i nekih mojih detalja. Ovo su moj otac i moj stric. Ovo je brdo. Kad smo bili dece, uvek smo bili tamo. Specijalitet su naši portreti, koje je slikao omiljeni portretista Coco Chanel. Iako bih ja rekla da moj muž ovdje ne liči previše na sebe. Ti sliku voliš, ja ne previše. Ali mi se zato dopada Dušan. Evo, iznad kralja Aleksandra. Ste voljeli kralja Aleksandra? Sam ga obožavao. On je stvarno jako voleo svog ujaka i ljubav je bila recipročna, bili su bliski. Aleksandra možete vidjeti stalno u ovom stanu. Gledamo do sada neviđene slike sa kraljem Aleksandrom. Jednom je knez kralju tražio da mu kupi mali električni auto. Kralj nije imao kud, a Aleksandar je u počasnom krugu sa svojim ujakom prvi put gledao kako mu garda salutira. Ovde su moji rođaci, svi kraljevi Danske. Evo nas na prijemu kod pape Vojtile u Lihtenštajnu. Bili smo privilegovani jer nas je primio u istom trenutku kada Clintona nije primao duže od 10 minuta. I kada je Aleksandar predstavio našeg sina Dušana, papa je istog časa odgovorio: "A, Dušan silni." Porodici čiji smo gosti, prošlost predstavlja pasiju. Kada ima neke aukcije ili bilo kako, kupujem sve što stignem. Pazite šta sam našla. Karnet za srpski bal. Serbe. Pogledajte, dragi knež, red igara kod vas na dvoru. Ni krunisane glave ne beže od malih radnji. Vidite, ovo sam kupila u knezi Mihajlovoj u nekoj prodavnici suvenira i od dresa napravila jastuk. Evo što sam našla u Parizu. Epolete kralja Aleksandra. Ne znam tačno, možda njegove, možda nekog njegovog generala. I našla sam ih na jednoj aukciji. Ima tome 6 meseci. Naravno, najdraže su nam Dušanove slike. Šta Dušan danas radi? Radi u jednoj marketinškoj produkciji. On obožava te stvari. Skoro je slikao Nicole Kidman koja reklamira Schweppes, takve neke stvari. Da li ste srećna majka?
jesam, jer on radi to što želi. Koje emocije imate kada vidite Beli dvoje? Divno. I pomalo tužno, jel da? Nažalost, ne mogu da živim tamo. Ko su vaši najbolji prijatelji? Moji najčešće iz Austrije. Aleksandrovi, kako toliko godina živi u Francuskoj, odavde. Ali veliki broj njih, nažalost, više nije među nama. To vam je tako. Znamo da živimo moderno vreme. Ranije je to bilo praktično, zato što smo svi bili rođaci. Sada se sve promenilo. Rekoh vam, moderno vreme. Za nas lično to ne menja na stvari, jer ne pretendujemo ni na šta, ali će vam sad malo ko znati ko je kakav i odakle. Na kraju posete, Barbara od Lihtenštajna zavirila je i u album svog tasta. Evo smo Pavle i ja. Moje rođake. Kakav je bio? Veliki poznavalac umetnosti i, među nama rečeno, veliki šarmer. Charmeur. Il était formidable. Umeo je sa damama. Znajući šta je prošao, da li je bio nesrećan čovek? A oui. Otkada su otišli iz Jugoslavije, nikada o tome nije pričao. Nikada. Kao da je imao blokadu, kompletnu. Nije želeo. Mislim da je za njega, koji je realno uradio sve da bi spasio zemlju, u čemu je bio neshvaćen počev od svoje majke, za njega, koji je bio toliki anglofil, a od Engleza napušten, za njega je to bilo jezivo. Otkad sam se venčala sa Aleksandrom, Jugoslavija je bila kao mesec. Nešto o čemu se govori i nešto gde se ne ide. Ali i to je prošlo. Odlazimo iz parijskog doma Aleksandra i Barbare od Lihtenštajna. Mašu nam, odajući utisak dvoje ljudi, spremnih da svetu i životu oproste što nisu idealni.